to do it like. Pozdrav svima ljudi, veselo ko ovdje danas ću bestivati Team Fortress 2. Nadam se da sam svidio video kako skriti Sky Factory 2 i da su neki to radili i da im radi. A još važnije šta sam mislio reći, to jest sretan Božić. Nisam to bio naglasio prethodnim klipama, žao mi je. Ali eto, sada sam ga naglasio. I onda je bio spoj. Pa. Sad si se ugovno hajdu. Sad se ugovno ovo kao... Još ništa mi nismo dobili. Čudno. Nema, nije jako da bude bazuka. Aha! Znači ovaj sad lag zapravo može i gurat, nisam znao. I napišite mi u komentarima obavezno koju igricu dalje da snimam. Mislim koju ću igricu snimati jer imam puno igrica da snimati, sad ne znam koji bi. A možda nekakav novi tutorial, pa ćemo vidjeti. Bude li bude, ne bude, ne bude. A se šta se ovako nešto loš. Možda da miša mi. Jer sve zvuk je miša. Ne veze. Idemo s heavyjem nastaviti. Gdje si sine krenuo, dođi vamo. Dođi vamo, ima da te zakoljem. Nešto veli neće brati zbog miša. Nisam navikao na ove miša. Uzet ćemo još malo soldiera. Ja konta, kako sam rekao ovako dobro kad ima i ovaj običan. Neš ti mene. Nemaš ti para da mene. Taju. Vid Sigana. Sigo, dođi vamo. Ima ti glavu, razbijem. Odpad ću ti je stući. Znaš, ovo je spaj. Lakše vam je ovako gasiti spaj. Ući da server je puno laga. Jer ako stanete ispred ljudi misle da je to lag sam. Ali kad ovako server je ne laga, to je već malo teže. Bićemo scout. Iako ga nerado koristim. Aha, dođemo. Ma dođi vamo, imate da vam to pojede. I tako je ovo čovjek.
Isuse Kriste. Šta da kažem? Ne mogu komentarisati ovo. Nećeš mi sada, ajde. O, moknuo sam ga. Okej, ništa. Ne! Šta mi je tu trebao, spaj mi trebao. A igrat će malo sad ako... Pa je. Evo je spaj. Pa se side tu dođe spaj. Okej, sam. Gdje onda sam tam postavili? Odakle tebe bojite, ne mi reci. Odakle te? Ja bi čuje inženjer. Sidovi, ode slaba grad. Ma, tu mi se treba postati century. E, sad mlat. Ne! Sam da bi... Sad nam jedno gore ne pokvari, bil bi ekstra. Udri po mom! Ja više ne mogu metala. Sad ne bi prolast. Ali doslovno se neće, ne mre proći. O ne! Ajde malo! Ne! Pogodio me! Ne! I will kill you! Come on here! Is that you? Imaš sreće da nisi ti. Da su ti daje ti svoje... Joj! Ne mogu postaviti ga, nikako. Ne! Ja. Beži sine! Neće vaš puno pomoć. Dakle, neće nikako pomoći, on malo ništa bio. Džabe da ja pravio. Ništa što nismo svojili. Šta je jo, pa zar li sve sam ću uništiti? Ne, bar on sve i uništiti. Sad ću onda napred probati svoj, sam da dole napadnem. Tu postavljen! Zaplakat ću ja napokon sam postavio glupi sentry gun.
Da nisam pao. Ne! Moram ga! Nisam mislio demolirat ništa. Ne već nećem da postavim. Ništa provjera. Evo ga. Ja ću ga napraviti do kraja. Sad ću ovdje lijepo se ščurit. Neko vi štite, on spaja. Joj! Gdje ja u tu rupu moram upasti? Ne! Pokušavam nešto barem uraditi sa ovim čudom. Ne! Koliko mu ostalo? 91. I još čak i uspiti ovo, ako uspijemo. Svaka nam čast. Koliko da se ženjera. 4, ajde, nismo loši. Ne! Moram po... Joj! Ja sam jako loš od ovom parkouru. Nema parkour, ali jednostavno ne znam ja skakti u Team Fortress 2. Nikako. Ne ide men to. To vraćaj se vlak unatrag. Samo se vraćaj. A ti još se vratio. Sada ni sentry gunovi ostane na jednom mjestu, to je bilo ekstra. Tamo ne. A ne moraš nam tako sentry gun uništiti pavi. Ne! Pucaj! Da, ti misliš ko si. Udobi ga! Ništa nismo dobili. Ajde još malo minuta, treba još na minuta. Minuta 40 sekundi. Moramo izdržati, moramo izdržati. Dobro smo. Samo mlati po ovome. Ovo ću ovo fiksat. Ne! Izgura me čovjek. Pa sine moj, isto smo timu. Vid pamet bija da me izguraš. Vidi! Ajde, ne seri da sam ja ubio onim čudom. Da ne mogu da vjere. Au, kako je poveli.
Dobar hitac, dobar hitac. Samo koji ja metak sam pizdu mrtav čovjek. Možda uspijem ovo čak. Evo ga. Ispravo uspio postaviti. Sinovi. Gdje ješ ti nama to vraćati? Bravi. Niješ ti nama još nešto. Uspjeli smo. Opstalo malo overtime. Ali opet ćemo uspjeti. Nema šanse, pobjeda! Napokon! Ja vam da to bilo to za ovu epizodu. Htio sam da bude nešto kratko, nešto ovako veliko. Nije bar bilo veliko, ali eto je bilo to za ovu epizodu. Vidimo u sljedećim epizodama. Ćao!